najljepši pristujete rock maratonu klub 072 večeras u Zenci. Između ostali nastupa je band Dubler, band koji svira po Zenci neđe zadnje 2-3 godine, čini neko jezgo zenčkog rock'n'rolla i neke ti stvari u Zenci. Nama je drago što nastupamo pred ovako dobrom publikom večeras. Organizacija je super, ozvučenje je kako tako dobro. Šta da kažem, ono što bi se reklo, što više ovakvih stvari, svirke uživo, okupljanja bendova s različitih strana ove naše države, to je to. Naši na drugi Heineken Music Fest. Šta još da kažem? A to je to. Što je ovaj dobar provod, ostavite još malo, evo imit ćemo ovdje se igrati. Biće dobro. Samo nešto da kažem, svaka čast sa ovim ljudima iz Banja Luke, mi smo odavno čuli ovakvu dobru svirku. Thank you.